oni razbijaju predrasude. Kod njih nema tabua. Lek za dušu. Melem za mozak. I spas za saobraćajne gužve. Konzumiranje obavezno. I unosi se jedino na uši. Antidepresiv. Sredom, tačno u 16. Pa dobro, sad tačno ali nije tačno 16. To lažemo ljude. Zašto lažemo narod? Zato što smo obmanjivači. Sreda, 16.03. Dobar dan i dobrodošli. Još jedan antidepresiv. Stefan i Jene sa vama. Gde si, Stefane? Jeste, tu je i Mare, naš perspektivni brand menadžer jednog brenda jako ozbiljnog. Tako je. Da, evo, tu smo, radimo, zezamo se i srede. Lepo je vreme, ide neki latino ritm ludilo u pozadini. Jeste. Be. Da, dobar dan i dobrodošli u antidepresiv. Ponovo smo tu sa vama. Ja znate da smo malo promenili koncepciju ove sezone? Mare kaže da je upoznat, ovaj perspektivni brand menadžer. Dobro. Ovaj, da, a za vas koji ne znate, poenta cele priče jeste da od nove sezone antidepresiva imamo novu kao zamisao, jeste da rešavamo problem nekoga od vas u svakoj emisiji. Vi nam javite šta vas to muči, a onda mi to rešimo i tako. Pa da, malo ćemo da vas savjetujemo, da dajemo svoje priče i ideje za rešavanje vašeg problema. Dakle, to funkcioniše tako što nam vi javite neki problem, nešto vam se desilo, šta god, nije ni važno. Mi onda o tome pričamo, pokušamo da rešimo ovako svi zajedno, jer da se ne lažemo, nekako je mnogo lakše kad pričamo o nekim sličnim stvarima koje na ovaj ili onaj način proživa svako od nas. To sam hteo da kažem. Kad vidite kako je neko prošao i koliko je nekome možda bilo teško, onda vama bude lakše. Tako je, podelimo muku, tako reći. Da, pita, šta je? Jeste. Zato antidepresivi ostaje ono što je bio ranije, a to je jedina emisija koja sluša vas i mogli bi da krenemo sa problemom koji nam je da. Javljen. Jeste, ajde od na samom početku da čujemo šta nas to muči i čime ćemo da se bavimo zapravo danas. Imamo jednog gospodina Dingospo na vezi, on se požalio na nešto, pa evo da vidimo o čemu se zapravo radi. Da, on ne na vezi već jako dugo i evo nećemo da ga puštamo još dugo da nas čeka. U principu, o čemu je stvar? Čovjek je rekao da ima 29 godina, da je iz Beograda i da ima problem. On se zove Željko. Željko, ajde sad odmah da skratimo priču, da ti nama kažeš tvoj problem je vezan za šta? E, pa, ne mi je neki problem da kažeš ovo, nije da se nikom nije desilo, naprotiv, mislim da je, nažalost, ovo nešto što skoro svako ko radi bilo gde je osetio na svojoj koži, a to je maltretiranje na poslu, ostane šefova, menadžera, direktora, znate. Znači mobbing? Pa, mobbing u tolikoj meri da nam treba realno nova reč za to, veruj mi, kad te neko ponižava, vređa, omalovažava samo zato što mu se može, malo ti dođe da svašta uradiš. Dobro, malo te slabije čujemo, ali možeš samo malo glasnije da pričaš? Pa ne mogu baš puno glasnije, na poslu sam, ono... Aha, dobro, razumeli smo se, sve je okej. Željko, ajde ovako, molim te, ja razumijem da ti ne možeš da pričaš, ali samo te molim da ostaneš na vezi za trenutak. Mobbing je uvek dobra priča za antidepresiju. Jeste, mobbing u Srblja i šta smo sve to... U Srblja. Da, gujmo. Jeste. Pričat ćemo naravno o mobbingu, prvo ćemo naravno da čujemo Željka, ali pre svega toga, pre nego što čujemo detaljno Željkovu priču. Tako je, idemo na stvar na koju smo navikli i u prethodnim sezonama, naravno ostalo je isto i u ovoj. To je ono što se nije promijenilo, to je osvrt na bisere lapsuse naših poznatih ličnosti i ovih velikana, tako je, strade i starlete i svih ostalih koji su se tu nakupili, niko ih nije zvao, su oni došli i lupaju mnogo gluposti i onda to skupe Enes i Marcello i naprave retrospektivu Tedi Radija i vi to sve slušate u narednih par minuta. Tako je, Željko, ostane na vezi, hoćemo da čujemo celu tvoju priču, ali pre toga retrospektiva. Dobar dan. Antidepresiv. Antidepresiv, tako je. Čuli ste malo pre da nam se javio jedan Željko, već jeste. Željko. Da, Željko koji ima problem. Sad ćemo da uključimo Željka samo pre toga. Željko nam je na vezi, još uvijek pazi što pričaš. Šalim se. Iako smo malo promenili koncept antidepresiva ove sezone, neke stvari su ostali iste, a to je da smo sa vama na svim društvenim mrežama. Dobro, nisu sve stvari ostale iste, ja sam sada... Ti si sada izvršni direktor društvenih mreža, da. Kako menadžer za društvene mreže. Da, dobro. Gospodine menadžeru, šta kažu društvene mreže? Ništa, u principu možete da nam se javite na svim društvenim mrežama koje god vam je najlakše, nebitno. Instagram, Tedi Radio, tu je zvanična Facebook stranica, Tedi Radio, tu je Twitter, ako ga koristite, hashtag antidepresiv ili hashtag... Hashtag. Da, hashtag TDI Radio.
I šaljite nam i šaljite nam naravno i SMS poruke. Ovaj, to je standardna cena, ništa se mi tu ne ugrađujemo. 069-308-9399. I još jednom samo da pozdravimo i našeg druga Mareta Tadića koji je tu, perspektivni brand menadžer. Jeste. Dakle, šta smo rekli malo pre, to jest šta ima novo u novoj sezoni antidepresiva? Da. Malo smo promenili emisiju, malo ćemo da pomažemo svi zajedno jedni drugima da se razreše neki bitni životni problemi, situacije koje su nam se izdešavale, tako što ćemo jedni drugi da savjetujemo i da pričamo na zadatu temu ili problem, kao konkretno sad Željko, kao što ga eto ima, i onda razmenimo iskustva i bude nam lakše. Tako je, jer kad budemo svi zajedno pričali naše priče na sličnu temu, bit će lakše jer znamo da nismo jedini kojima se to desilo. Antidepresiv je jedina emisija koja sluša vas. Nama se javio Željko koji je i dalje na vezi i čovjek čeka da ispriča svoju priču. Željko, ti si nam malo pre rekao, šta nam je rekao, da iz Beograda, da ima 29 godina, ima 29 godina, ima veliki problem na poslu, ga smaraju i tako dalje, to mu je problem, da. Dobro, Željko, aj sad lepo ti nama detaljno da objasniš šta se tebi tačno desilo, može? Vidite ovako, već godinu i po dana otprilike radimo u jednoj firmi u Beogradu, ali ono baš jako je. Dobro. Od samog starta imao sam problem sa šefom koji me nešto pikirao i konstantno me ponižava i omalovažava pred drugima, ono, znate poruku, kako bi spao duhovit, faca, šta god da mu padne na pamet. A čekaj, šta to znači tačno, maltretira me, vređa me, šta ti radi on? Čovjek prosto ima problem sa mnom jer za razliku od ostalih šlihtara na poslu koje nemaju pojma da rade jer su nesposobni pa se drže samo zato što mu se šlihtaju i glumemo, ono, neki prijatelje, ja to, brate, ne mogu. Ma nemoguće da toga ima negde. standardno, brate, to ima u svakoj firmi, izvini, nastavi. Možda zato što neću da se mi družimo, zato što neću da crknemo smeha na sve što on kaže, čovjek na sred sastanka, recimo, pred svim kolegama na svaku moju rečenicu odgovara, dobro, jel ima nešto neko pametno da kaže ili će samo Željko danas da priča? Da, i onda pretpostavljam svi umru od smeha na tu njegovu foru, jel tako? Ovo je smešno. Da, naravno, zato sam problematičan, jer brate, meni kad nešto nije smešno, ja se ne smijem. Normalno. A njega to očigledno vređa. Da se razumemo, mene to ne dotiče jer znam ko sam i šta sam, obavljam svoj posao najbolje što mogu i rezultati su stvarno lako merljivi, naravno. Ali kada si direktor za kojeg radiš i od kojeg zavisiš s ove idiotom, glupim čovjekom, smaračem i tome slično, onda naravno i njegovi, pa kako to da kažem, tupuje u vlakači. No, kaži, brate, nek si rekao. Pa, realno, možda krenu i oni da te ponižavaju, maltretiraju psihički, a direktor šta, umire od smeha, naravno. Pa, naravno. Naravno, ja odlepim, brate, moram da ćutim jer ono jebi ga, treba mi posao. Gore. Dobro, samo još jedno pitanje, šta planiraš? Da, ne znam, kažite vi meni šta da radimo. Pa dobro, sad. Da mu opekla ženu. A onda da ga tužiš. Jeste. Da. Dobro, ništa. Željko, hvala tebi što si nam javio ovu priču. Da. Željko ima problem. Čuli ste to sa mobbingom. Dakle, šef ga maltretira, šef ga ponižava, šef ga vređa. Pored svih onih pedu uvlakača. Jeste, pedu uvlakača, lepo je to rekao. Da, jeste, stvarno latinski. Ima takvih, pa eto, ajde vidimo sad šta možemo da uradimo. Ajde da probamo da skupimo ideje, da pomognemo Željku, pomognemo sami sebi, realno, jer svako prolazi kroz ovakve situacije, kogod je zaposlen. Sem nas. Da, sem nam i ništa, nama je idealno. Na mi tako se je. Ne želimo i nama je super, hvala vam na ukazanoj šansi. Jeste, i to je to, mobbing. Ajde, danas ćemo da pričamo o tome. Da li ste vi među ljudima koji trpe mobbing na poslu i šta je tačno problem kod vas? Ne, šta je uopšte mobbing, šta to podrazumeva, koje ponašanje pretpostavljenog u Srbiji dovodi vas u problem ili dovodi se u vezu sa mobbingom. Tako sam da kažem dopingom. Dopingom, dobro, da. Šta je vama vaš pretpostavljeni radio, pa mislite da ste i vi neko ko je trpeo ili ko trpi, da. Trpi mobbing? Da li veći mobbing sprovode direktori ili direktorke? To ti je dobro pitanje. Da, mene zanima, jer ja bih volao da imam direktorku. Pa imaš je, Stefana, ne bi da paničem. A to mi se. Imaš i direktora i direktorku. Aha. Čisto te obavestim, pošto godinu dana radiš ovde, da. Dve. Okej, okay, dobro, samo da se upoznamo čas. Za koga teš raditi? Za direktor. Hua. Dobro. Šta je vama šef radi što nerado trpite i šta je mobbing u vašem slučaju? Ajde da čujemo vaše priče. 011-3089-399. Imamo nekoga na vezi. Halo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je? Jovan ovdje iz Beograda. Iz Beograda. Jovane, jesi zaposlen?
Ja sam zaposlen i ja radim u fenomenalnoj firmi, ali neću sad, ono, ne bi bilo da reklamiram nekog, nego imam malo savjet za ovog momka. Jel možeš samo malo glasnije, Jovane, molim te, baš te slabo čujemo, ili na skini sa speakerfona, šta god? Nije na speakerfona, na slušalici, u vožnji sam. Aha, dobro, dobro, parkirao si. Imam savjet za njega, ne, slušalicu koristim. Da jednostavno, samo kad dođe taj sastanak, uključi mobilni telefon i lepo sve te uvrede s njimi. Kod advokata, matori, dobru lovu će da uzme i to, pa baš dobru lovu. Jel misliš da hoće, jel su prošle, ove uopšte tužbe za mobing u Srbiji? Prolaze i to veoma dobro, tako je dobro stojeće firme se u suštini mnogo plaše toga, dobro. I onda idu na van sudska poravnanja. I dobro. Nikad ne pristaješ na prvu cifru koju ti ponude, nego čekaš dalje, samo se praviš mrtav hladan. Ali, i čekaš dalje, do kraja. Jovane, sad ne znam kakva je situacija, ako je kao i generalno za ono suđenje, bilo koje drugo, mislim, neće čovjek da čeka pet godina. Traje, veruj mi, firma, ako ne bude htjela da mu isplati cifru koju on bude zamislio neku, dobro. Onda može da ide na suđenje i svaki taj dan će da se plati to lepo. Uje, dnevnica, Burazir. Pa nešto, jedino samo što ne bi smeo tad, u principu ne bi trebalo da radi. Ukoliko radi negde u nekoj drugoj firmi, onda će plati razliku između te plate koje ima ovamo i te plate koje prima tamo. Znači, ti nas tuži, mi ćemo da platimo, ali ne smiješ nigde da radiš, pa crkni gladan i onda, ne znam, počne da... Ali veruj mi, isplati se, zato što prvo, ako bude imao bilo kakve dokaze za njih, znači vezano kao što sam rekao, znači neka snimi ta njihova vređenja, i on je završio karijeru sa njima, znači slobodno samo može, a šta više, taj isti direktor njegov može dobiti momentalni otkaz da kode kod glavnog, kod gazde firme i samo mu pusti šta on priča na sastanku. Jasno. Zaposlenom koji, ako je po njemu isto, da kaže, vjerovati na reč. Dobro, naravno. Zato se snima i nema koje kome veruje na reč. Hvala ti mnogo. Hvala, Jovane. Eto, dao Jovanu startu savjet. Hoćeš da mi malo samo kratko odmorimo uz jednu pesmu pa da nastavimo, a vi se setite koje vi imate slučajeva sa mobingom. Jeste, pa pričamo o tome, naravno vi nam javljate vaše iskustva, imate milion opcija, ako ste na telefonu u ovim trenucijama možete na Instagram TD Radio da pišete DM, možete ako ste na Twitteru da nam pišete šta god tamo, stavite hashtagove antidepresiv ili TD Radio. Tu je 069-308-9399 broj telefona, naravno to vam je poznato, i zvanična Facebook stranica, svuda nas ima, bukvalno, eto kako god da vam je lakše. Ali bukvalno nas ima svugdje. Idemo na jednu pesmu i vraćam se za 3 minuta. Slušate Antidepresiv. Da, slušate Antidepresiv. Malo smo odmorili uz jednu pesmu i sada nastavljamo dalje. Da, jedva sam se popao na ovu stolicu. Zato što si skraćen kao februar. Jeste, da, ali ribe me jure i dalje. Ko je to? Zato što im uzimaš novčanike. I viču samo mali debeli stani, vrati mi novčanike. I policija ti isto juri iz istog razloga. A što im pričamo? Oni sad znaju gde se ja nalazim. Si normalan, brate, ali ovo mobbing neki šta. Dobro, mobbing. Željko nam se javio koji izna svoju priču vezanu za mobbing. Da, i neko je pozvao sad, kaže ima savjet za Željka, pa smo rekli da sačeka da prođe pesma. Ajde da ga uključimo. Halo. Halo. Ćao, ko je? Željko ovde. Isto Željko. Žika. A Žika, izvini. Žiko, ajmo, jel imaš ti neku priču vezanu za mobbing? Pa nemam priču, ali imam savjet za Željka. Jedna sam na njegovom mestu, jedna sam čekao taj sastanak i tog šefa bi umatio ko vola u kupusu, matori. Matori. Pa da, ali onda ti sprovodiš mobbing i fizičko zlostavljanje. Pa da, brate, ali moraš da se žrtvuje za ostale, brate. A ti zbog ostale? Ali nisi skapirao, on samo Željka maltretira. Pa naravno, brate. Ali će se sutra pojaviti neki novi Željko. Pa neki novi, brate, to je dukalo čovjeka, brate. Da. A ljudima treba pare, brate, tu kivni, brate, jedna sastavljaju kraj sa krajem, još neko te zajebao na poslu. Jeste, nije ti loš savjet, hvala ti mnogo. Znači, eto, Željko, možeš i da ga odvališ, da. Da ga odvoliš čisto, od priče, Stefane, pošto mi ovdje savjetujemo na nenasilnu komunikaciju. 011-3089-399. Kao Grand Show da vodimo. Halo, ko je? Halo. Des, momci. Brate, Aleksa? Nije ovo Aleksa, ne zvuči mi tako, ali Aleksa ima taj upad. Des, momci. Stara, kako se zoveš, brate? Zovem se Vlada iz Novog Sada sam. Des si, Vlado. Vlado, ajmo, pričamo o mobingu, ili imaš ti neku priču za nas? Imam, kako nemam. Možemo da čujemo? Vidi, mene je moj otac mobinguje. Kako te otac mobinguje? Radiš kod Ćaleta u firmi nezahvalniča jedan i još se kukaš da te mobinguje. Nije baš tako. Dinar što te hrani. Nije baš tako, pusti me da završim. Pa da, smo Ćale muzičar.
I ovo, ima instrumente, ima razglas. I ovo, znaš, kad dobije svirku, ja nosim razglas, ovo ono. Međutim, problem je što je on jako, kako da kažem, egoističan. Šta je? Egoističan. A, egoističan, dobro. Da, da. I ovaj, znaš, ono, ode, namestim instrumente, onda nije dobro, ovo ono. Ovaj, uglavnom tu se ima priča. A čekaj, druže, pa nije mobbing ako ti on govori da ne radiš dobro svoj posao, ako ga de facto ne radiš? A nije, veruj mi, mobbing je. Uglavnom, ja imam tu jedan jako dobar sistem, ovaj, što bi trebalo da preporučim svima. Naprimjer, da čujemo. Između ostalo, mobbing, ono, kao mobbing zavisi od plate, mislim. Dobro. Što je veća plata, možeš više mobbinga da istražiš, da ne. Ovaj, ali postoje, znaš, ono, substance razne. Da, znači mobbing se rešava dobrom platom, može i tako, može dobrom i tako. Dobrom platom ili nekim substancama koje te smire. Da, dobro, nećemo to, ovo prvo mi se više sviđa. Hvala ti mnogo. Hvala vam. Hvala. E, moramo na kratke reklame, ljudi, vraćamo se vrlo brzo. Da, vi naravno razmišljajte o mobbingu, pa se čujemo i posle reklama na 069-308-9399, tu je to zvanična... Pišemo. Da, pišemo Facebook stranica, Teddy Radio, tu je Instagram stranica, Teddy Radio, zapratite nas tamo, vidite svašta nešto zanimljivo. I naravno Twitter, hashtag antidepresiv ili Teddy Radio. Tako je. E, ajmo sete se neke priče koje vi imate vezano za mobbing i javite nam. Evo, tu smo ponovo za 2 minuta. TDI radio predstavlja Antidepresiv. Antidepresiv. Ne valja da ženi koja drži nož u ruci kažeš da je debela. E da, to ne valja. Onda ona živi duže od tebe. Jest. Antidepresiv. Sredom od 16 do 18. TDI radio predstavlja Antidepresiv. E da, Antidepresiv, Stefani Jene sa vama, dotakli smo se priče o mobingu. Dotakli smo dno života. Zašto, čućete vrlo uskoro. Stefani, ili ima neke poruke na društvenim mrežama? Da, evo upravo to, stigle su neke poruke, sad i na Facebooku i na Instagramu i na 069-308-9399. Kaže neka devojka, skoro sam saznala da me direktorica pred kolegama oslovljava sa debelguza, šta reći? Dobro. Pa dobro, možda je ljubomorna na vašu glomaznu pozadinu. Niki Minaj pozadinu. Da, ali ako nije, onda je to mobbing, naravno da. Evo ga još neko ko se nije potpisao, kaže, dnevno na to-do listi imam preko 20 taskova, to imamo i mi, to je, ko ne zna, to je kao aplikacija na kojoj su ispisane sve obaveze u toku dana koje treba da uradiš, da. I kad završiš ti čekiraš i onda ideš tako dalje, kaže, odradim sve u roku i u 5 do 4 kad treba da krenem da se pakujem, šef mi pošalje još jedan zadatak i ja moram da ostanem još pola sata bez veze. Pa dobro. Bez veze i kaže, jedan Miloš iz, iz špedicije jedne. Kaže da je, evo, nas je ovdje 12-orica, što magacionera, što vozača, samo jedno žensko radi sa nama, uf. Ja, i to je sekretarica direktora. Svaki dan dolazi u minićima, to su dekolteji, to je šminkanje. To je mobbing. To pići, pa zatezanje, vidio, nije nam dobro kad je vidimo, možda je to neki mobbing, ali ne bunimo se, samo smo htjeli da se pohvalimo. To je mobbing koji prija, bravo za špeditere. Milo se, pozdrav. Jeste, Stefane, ti si ove sezone zadužen i za internet generalno, pa mi kaži neke da zanimljivosti, menadžer. Da, menadžer za internet, neke zanimljivosti, neke statistike na internetu vezane za mobbing, šta si našao? Istraživali smo i sad da ne bi vi upadali u probleme, da ne biste ispadali glupi budale u društvu, čisto da znate šta sve ubraja u mobbing, ono da, mislim... Imaš taj podatak? Naravno da ne bi vi naravno sad... Naravno da nemam. A ne, da. Imam. Ne možete vi da tužite nekoga, ono se ispostavi i nije mobbing i šta posle. Vidim jasno, ovako. Ajde. Pod jedan, verbalno zlostavljanje. To je vrsta mobbinga. To sve spada da, pod verbalno pa, zlostavljanje. Recimo, to je ono kad šef užasno baš smrdi iz usta, kao da unutra počiva jedno krdo hijena. Dobro. Da, i onda on, ali obično takvi ljudi vole da se unose u facu dok razgovaraju s tobom. I onda te stvarno zlostavlja, da, tu si upravo. I pljujete. I pljuje one sitne, onako, kancerogene tačkice. Porošava te. Da, on tebe pravi one kratere, one yes. u faci. E, to je to. Da. Dobro, sad bez zasenja. Znači, verbalno, znači, verbalno, što god me vređa, verbalno, to je mobbing. Dobro. Majmune, some i tako dalje. Ili ima neverbalno?
Da, ima uvredljivo ponašanje ili neverbalno zlostavljanje. To je isto recimo taj gore pomenuti šef kada dođe onako u letnjim mesecima sa onim CD-om ispod pazuha, košulje koju nije skinuo 4 dana, ona se polomila na njemu, jadna, razumeš? Jasno, dobro, pukala. I onda kad se pomešaju ti mirisi što iz pazuha, što iz usta, pa i to je zlostavljanje. To je isto zlostavljanje, yes, neverbalno. On ti se nije obratio, ali te baš zlostavio. Dobro. To je vrlo veliki problem. I treća stvar jeste širenje glasina ili ti trčarenje i ogovaranje. Da. Ne smete da širite neistine o vašim kolegama, jer kolegi mogu da vas tuže, naravno isto tako i šefovi, možete i vi njih. Znači, ako neko priča neistine o vama na poslu, vi to saznate, imate pravo da uzmete lovu. I evo, baš skoro, ne znam da li ste ispratili, jedna naša poznata starleta je tužila jednog njenog klijenta, pošto je on pričao da je ona loša u felaciju. To je mobbing. I dobila je spor zato što je ona posle zvala sve svoje ove, kako se zove, sve doke i dokazala je da to nije tačno. Da ona sve klijente je zvala, je. Bila puna sudnica. Bila je puna sudnica, trajalo je to, se odužilo. Bila krcata palata pravde, yes. Dobro. E, zašto smo, Stefane, hvala na ovome, zašto smo mi krenuli priču o mobbingu? Zato što nam se javio jedan Željko koji ima 29 godina i rekao nam je da ima problem sa mobbingom i evo, ko nije čuo, samo da čujete šta nam je on ispričao pre nekih pola sata. E, vidite ovako, već godinu i po dana otprilike radim u jednoj firmi u Beogradu, ali ono baš jako je. Dobro. Od samog starta imao sam problem sa šefom koji me nešto pikirao i konstantno me ponižava i omalovažava pre drugima, ono, znate foru kako bi ispao, duhovit, farsa, šta god da mu padne na pamet. Jeste klasika i naravno da bi bio duhovit, da se ostale kolege smeju, da. I onda ga tako i vređao i ponižavao pre drugima, fora što su počeli onda i ostale kolege koji su prijatelji, naravno sa tim direktorom, koji se smeju njegovim forama, da ga ponižavaju i oni. I onda smo mi pitali vas, da li vi imate neke iskustva sa mobbingom, kako se izboriti sa mobbingom, šta je uopšte mobbing? Da, mobbing, da li je gore imati direktora ili direktorku kao nadređenog, šta se vama dešavalo, koje su vaše situacije, da li uopšte imate neki savjet za Željka? Do sad smo čuli da treba na tim sastancima da snima šta se dešava i da posle tuži, da može da uzme velike pare. Ovaj drugi, Jovan, čini mi se, je rekao da treba da ga odvali od razloga. Dobro, to nećemo. Ali nećemo, da, to mu ne savjetujem, tražimo naravno jedan miran način. A mislim da smo, imamo mi zapravo i nekoga ko je stručan po ovom pitanju. Jeste, da, da, psiholog Marko Braković, koga ćemo čuti za par minuta, a pre toga da čujemo vas. Dakle, da li vi imate nekog iskustva s mobbingom? 011-3089-399. Stefan je malo prispričao da je našao statistiku na netu, da kaže da je zvanično pod mobbing spada verbalno zlostavljanje, neverbalno i širenje glasina. Ali čekaj, širenje glasina znači samo istine ili i neistine? Pa vidi, neistine, šta god, glasine neke koje se tebi ne dopadaju, neko te ofira, neko te, razumeš, kao ti pričaš da ja imam mali... Da, mali koeficijent inteligencije. Iako je to istina, ne smem da idem da pričam. Ne smem što da pričam. Jasno, Stefane, 011-3089-399, imamo nekoga na vezi. Halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan. Enes je za Željka savjet. Ajde. Prvo, baš što si neće sve da se bratom nešto čačkao po internetu. Možeš glasniji da budeš samo, druže. A, izvini, saobraćaj sam. Dobro. 2000 dinara košta špijunski sat. Tako zvan. Tako, šta je špijunski sat? Sa ugrađenom malom kamericom u sredini tamo. Znači, jel ima mikrofon? Da, audio video snimak. Dobro. I šta da radi s tim? Pa ajde, zaključi sam što da radi. Nije mi Stefan nešto previše pamet. Ne znam, da gleda koliko ima sati. Ne, polako. Sastanak u toku, uključiš, znači pali se bukvalno na jedno dugmence, uključiš, snimiš, čutiš, ponašaš se najnormalnije, znači nikog ne napadaš. Budeš jazz bond. Dobro. Pa, mislim, pazi, druga stvar, mobbing, to treba da traje u firmi, znači to ne može jedan, dva, tri dana, mjesec. Ne, to mora da proces bude, da. Tako je. To što mogu da se uzmu pare kada prođe određeni period, kada se to baš događa. Kada je dugoročno, da tako kažemo, da. Znači i ti si za snimanje, dobro, nije loš stvar. Pa, najbolji način, imao sam priliku, samo što se kod mene to završilo onako kao onaj drugi savjet koji ne preporučuje. A, nećemo. Hvala ti mnogo na ovoj ideji. Eto, ima na netu, to se kupi. Hvala, idemo dalje. 011-3089-399. Halo. Halo, koji je? Evo, nikakav savjet jedan mali za Željka, nikakvo batinjanje, nikakve družbe, tu treba dosta para, treba živati sa vremena. Jeste. Pa očito da se taj šef loži na Željku, ja bih predložio... Jeste vi, Pauloviću?
Yes. Ja sam sad teo da pročitam poruku, zato što ovdje... Li? Pa evo, hoću i Enes, kaže, imamo nekoga na vezi, kao ajde da sačekamo. Piše, Željko je provokator, možda želi da uruši samoupravni sistem, a možda je Željko i simpatičan vladi s tom dragom Moguć. Šefu, Paunović, VD, direktor. Moguć. A vi sad iz te strane direktora branite, jeli? Pa moram tako. Moram da vas pitam nešto, mobbing u vašoj firmi, jel postoji? Ne. Jel mobbingujete sekretaricu? Ma nemoj da me lažete, jel mobbingujete sekretaricu? Ma nema šansi, gotovo. Rekao sam ne mobbingujem. Gospodine direktore, hvala. Hvala i vama. Hvala, prijatno, idemo dalje. 011-3089-399. Halo, ko je? Bio to direktor Paunović. Halo. Halo, ko je? Jel me čujete? Čujemo, Stefan i Enes ovdje, antidepresiv, pričamo o mobbingu. Ko je to? Žarko ovdje. Zdravo, Žarko. Žarko, ajme, imaš ti neku priču vezano za mobbing? Da, imam dosta priča. Ne, lično, ali bavim se sličnim poslom vezano za to i... generalno je jako veliki problem kod nas. Koji je problem? Šta? Problem je što mlade generacije nemaju mnogo problema sa mobbingom, jel tako? Dobro. Mnogo su iskusnije po tom pitanju. Šta će da snime, kako će da se odbrane, neko će da na mišiće, neko na sat, neko dobro. Na ovo. Generalno su u mnogo težoj situaciji, da kažem, neke srednje ili te neke generacije koje su pred penzijom. A, zato što njima još veća frka? Njima je veća frka, pogotovo u velikim firmama koje su državne, možda su još uvijek i tako dalje, i tu se uključuje... Jasno, ali vi imate neku konkretnu priču ili je to samo mišljenje? Ne, to je, vezano, sad uopšteno pričam, ali vezano recimo za firmu NIS, evo navešću primjer NIS, koji je državni, u stvari je u velikom problemu, veliki hiljade radnika su na takozvanom leasingu, jel? Dobro. I svi su u velikom problemu. Niko ne zna da li će ostati sljedeći ugovor, kako jasno, će ovo, kako ono. Dobro, ali to je već sad stvar, ko kako iskustvo ima, mi se nisam iskreno ti kažem, imamo jako lepo, sa ljudima koji radu nisu jako lepo iskustvo, tako da, ali dobro, razumijem te šta hoćeš da kažeš. Rešenje za tebe je... dobro. Prekida čovjek 011-3089-399. Halo, ko je? Nikola iz Kragujevca. Nikola, ajmo brzo, mobbing, jel imaš neko iskustvo? Imam iskustvo, naravno. Vraćao sam se kući iz grada taksista me odvezao i umro. Druže, kaži ti meni ovako, jesi ti dobro? Da, ja sam odlično. Jesi iz Kovina? Bio sam u zatvoru 15 dana i to je to. I sad si izašao da proslaviš? Ne, ustanovi da umro srce. Ali to je dobro, to je jedna stvarno teška priča. I onda su sve novine, svi mediji pisali. Ali to mobbing? Da sam monstrum i tako da. I šta ja da... Ništa, evo, drago nam je što si ispostavilo da nije tako. Hvala ti što si ovo podelio sa nama. Hvala ti mnogo. Ja vam to podrignuo sad. Ne znam. Dobro. Ajde da se ne bavimo više time. Da više se ne bavimo, to rekla, kazala, ko šta misli i kako to treba da bude. Imali smo sad ovog gospodina posljednjeg koji nam je ispričao šta nam je ispričao. Sad imamo stručnjaka psihologa Marka Brakovića. Ja bih volio njega da čuvamo na ovu temu, da se vratimo, pošto imali smo ovaj slučaj, sad imamo stručnjaka. Jeste, da. Navezi nam je Marko Braković, psiholog, tačnije psihoterapeut savjetovališta Enter. Marko, dobro ti namo prvo došao opet u antidepresiv. Bravo. Ovako, jedno pitanje za tebe, da ti nama na početku definišeš šta je uopšte mobbing. Što se mobbinga na poslu tiče, ljudi ga najčešće vezuju za neku vrstu seksualnog uznemiravanja i seksualni mobbing, međutim on može biti mnogo širi od toga. Da bi nešto uopšte smatrali pod mobbingom, znači da neko od, da li najčešće zaposlen ili čak nekada i u rednim slučajima, čak i oni koji su nadređeni mogu da doživljaju neku vrstu pritisaka, neprijatnosti, psihičkog ili fizičkog maltretiranja od strane, da li nadređenih najčešće, ali nekad čak i zaposlenih. Da, evo, srce mi se slomilo. Marko, pomenuo si seksualni mobbing, to me zanima. Šta je uopšte seksualni mobbing? Šta znači to? Mobbing podrazumeva da jedna od strana u toj priči prosto ne pristaje na to, da li je u pitanju neka blaža vrsta, kao što je neka vrsta odvaranja. Ili bukvalno ucenjivanje pritisak da jedna strana popusti i pristane na seksualnost,
To se sve svodi na ono što možemo nazvati seksualnim objektom. Znači poenta nepristanak jedna strana. Znači to kad ti ona ne da, ti zapeo kao konj. Dobro, sad samo molim te još jedno pitanje. Čuli smo da postoji primjeri kada je šef navodno, znaš, on je ortak sa kolegama, znaš, da. Kao mi smo ono cool smo, razumeš? I igramo se igramo se odbojkaši i onda ti u prolazu onako nešto dobaci, pa te čak malo šljepne po zadnjici, nebitno da li si muško ili žensko, dakle to lupkanje po zadnjici, da li ili to dodirivanje po bilo kom telu tela onako malo neprimereno, da li je to mobbing? Naravno, mislim, bez obzira što nama delo je bezazleno jer mu ušao u privatni prostor i čak je fizički dodirno po određenom, da kažemo, delu tela, da li su to grudi, da li je zadnjica, da li, znači prosto to bi trebalo da bude. Naravno, sada od druga strana može da pristane na to ili da ne pristane na to, da su svoje granice povuče i da kaže, ok, to je nešto što šef prosto radi, naravno, ali u principu, pogotovo po novom zakonu koji kod nas sad, svaki takav vid kontakta moći da se podvede pod mobbing ukoliko jedna od strana na to ne pristane. Eto vidiš, ali postoji, čuš Marka šta je rekao, postoji varijanta, šef jednostavno je takav. Jeste, ali ako mu je ušao privatan prostor. U previše blizak prostor si mi ušao. U intimnu zonu ste mi ušli. Čete. Jeste. Marko, hvala ti puno, ostani sa nama, zvaćemo te malo kasnije da pričamo o nekim primjerima mobbinga, do tada da čujemo vas, 011-3089-399. Idemo na jednu kratku pesmu, pa se vraćamo u antidepresiju. Slušate Antidepresiv. E dobro, 5 minuta ostalo je do 5. Antidepresiv, slušate Stefani Jene sa vama. Pričamo o mobingu, zašto, evo bit će vam vrlo jasno za 2 minuta. Pre toga, samo da vidimo, Stefani, Facebook, Teddy Radio, Instagram, Twitter... Stigla je jedna poruka na Fejsu, Igor nam piše. Dobro. Dobio sam otkaz posle jednog team buildinga jer su mi nadređeni videli tetovaže koje se inače ne vide, uz obrazloženje da narušavam estetski ugled firme. Opa. Pa ti posle idi na team building. Je li to realno, brate? To je tvoj izbor kako ćeš ti da se šišaš, kako ćeš, da li ćeš da se tetoviraš, da li ćeš da nosiš piercing, da li je realno da ti zbog toga dobiješ otkaz? Dobro, možda stvarno narušava i ako se vide tetovaža, on tipa lupom radi u banci, na primjer. Pa šta ako radiš, pa šta imaš? Znam, ali nemoš ti, mislim, malo nije primereno. Dobro, ajde, nema veze. Ne znam, malo delo, ne znam, lupom, to je sad neko moje mišljenje, nemam pojem, možda oni tako gledaju. Ajmo dalje, kažu ovako, ja sam upravo žrtva jednog seksualnog zlostavljanja od strane svog šefa, koji mi šalje selfije i slike sa mora gde je u kupaćem i sa nabuđenim međunožim i to traje već neko vreme. Moje ime je Goran, a šef mi se zove Dejan. Najbolji ste pol. Eto i to se desilo. Čekaj, ja sam bre, kad si počeo poruku, ja sam mislio da je žensko. Stari, brate, samo da ime sam se ja tu zeznao nešto. Znači, Goran i Dejan. Ja sam žrtva seksualnog zlostavljanja od strane svog šefa koji mi šalje selfije i slike sa mora gde ukupaćem sa nabuđenim međunožjem i to traje već neko vreme. Da, moje ime je Goran, a šef mi se zove Dejan. Ja mislim da je Dejan samo jako dosadno na moru, iskreno. Dosta poruka, vi nastavite naravno da nam šaljete na 069-308-9399, zvaničnu Facebook stranicu Teddy Radio, tu je Instagram profil Teddy Radio, zapratite nas, pišite. Ne, ja sam i dalje, koliko mi je smešno za Goran i Dejana. Dobro, rekli smo da pričamo o mobbingu, zašto? Javio nam se jedan Željko koji kaže da trpi uvrede od svog šefa, zašto ga šef ne voli, jer su svi drugari sa šefom, samo on nije. I kaže da ga šef toliko zlostavlja i ono, pomalovažava, da su počeli i drugi to da rade. I evo šta nam je još rekao. Zato sam problematičan, jer brate, meni kad nešto nije smešno, ja se ne smijem, a njega to očigledno vređa. Da se razumemo, mene to ne dotiče jer znam ko sam i šta sam, obavljam svoj posao najbolje što mogu i rezultati su stvarno lako merljivi, ali kada ti direktor za kojeg radiš i od kojeg zavisiš zove idiotom, glupim čovjekom, smaračem i tome slično, onda naravno i njegovi, pa kako to da kažem, tupuju vlakači. Kaži, brate, nek si rekao. Ma, realno. Krenu i oni da se ponižavaju, maltretiraju psihički, a direktor šta, umire od smeha, naravno. Naravno, zato što su oni super, da. Stigla je jedna poruka, sad mislim, naravno da ćemo da pročitamo, ono, svako ima svoje mišljenje, ali opet, sa druge strane, tu smo da pomognemo Dejanu. Kaže da je možda Dejan onaj smarač, onaj dosadni lik, onaj što ih sve tamo, znaš, onaj što je kao u školi, što ima
imaš ono tužibabu, ono. Dobro. Da je to, da je to naš slučaj Željko, da. On ne zvuči tako iskreno. Pa ne znam, ono, s druge strane, ajde da probamo da mu pomognemo kako da reši tu situaciju, kako da... I generalno da, da pričamo svi, ono, da li vi imate iskustva neka sa mobbingom, šta je za vas mobbing, šta ste vi to trpili, ajde čujemo neke konkretne priče, 011-3089-399, halo, ko je? Halo. E, ajde samo druže, stiše radio, molim te, slušaj na slušalice, jel može? Ajde, ajde, ajde. E, može ovako. Može, ajmo, kako se zoveš? Zvani se Nikola iz Kragujevca, malo bi se javio za taksi. A, za taksi, dobro, druže, mi pričamo o mobingu, znači mobing, ono, posao, šef... A znam si koji mobing sam ja doživao posle toga. Dobro, posle čega? A posle toga su osudili da sam ubio taksistu, a nije. Ali ispostavilo se, ali ispostavilo se da nisi, hvala Bogu, ispalo je kako treba, hvala tebi mnogo što si ovu priču podelio sa nama. Evo recimo jedna lepa poruka, žalim, niko nije se potpisao, do duše ili potpisala, ne znam ko je. Aha, ima, ima, potpisan gore je, dobro. Meni je jednom šef pustio Nino Udahni duboko i kad je došlo do dela Najlepše se stvari dešavaju noću, pitao me na šta je ovaj mislio kad je rekao Najlepše se stvari dešavaju noću, u potpisu malina. Novi car da taj deo najviše stvari dešavaju noći da samo namigne kako. Da. I možda je ovo, možda je ovo Goran Denu. Posle. Da, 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 da. 011-3089-399, kakve vi iskustva imate sa mobbingom? Halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan. Pa da pozdravim prvo povratak vas u etar. Hvala ti mnogo. Jeste. Veliki pozdrav za ovoga kolegu iz taksija. Stvarno je i po glasu i situacija ovaj... Zanimljiva je, zanimljiv je kao i Mare pre 20 godine, Mare Vinjaka. Jeste, jeste, da. Dobro, ajde da mi pređemo na mobbing, ili imaš ti? Da je više takvih uključenja, bilo bi vam mnogo interesantnije, mislim, ovako, laži i stereotipi, ja sam mobbing doživeo lično, bio sam i na televiziji, to uopšte nije vesela stvar. Niko nije rekao da je to veselo, naravno, mi se trudimo. Ja bi ovim junacima što preporučuju mastiljanje i ovaj... rekao da oni ne znaju šta je prava stvar, to je vrlo neuzgodno, stresno. A šta se vama desilo? Pa mislim, samo prepričavam vam dva. A dobro, bili ste na TV-u, znači to su svi verovatno već i vidjeli, dajte da čujemo sad. Jeste, ja bi samo savjetovao da se potpuno ponizi taj gospodin Željko. Da se Željko ponizi? Da se ponizi pred šefom, da dostojanstvo izbriše, da ide po doručak, da mu pere auto, da nađe neku vezu, da mu donese prase kući, da se potpuno ponizi, i jel to je toliko stresno... Tako, jel to je jedino rješenje? Da se ponizi, ponizi potpuno da... da pu... Ne pitam, jel to je jedino rješenje? Se vi šalite sad? Ja sam išao klinom na klin, 3 godine je trajalo, ja sam počeo da pijem lekove, džabe što sam ispao pobednik... A dobro, zar nije onda lakša varijanta da možda da otkaz i da nađe drugi posao, nego da se potpuno ponizi, da ide nekome po doručak, da mu pere kola i da radi... Stefan je pripadnik mlađe generacije koji misli da je to tako lako i da je to tako jednostavno... Šta sad, ajde da mu perem nogu. Jasno, vama hvala mnogo, hvala mnogo, čuli smo priču iz još jednog ugla. Pa dobro, ali opet, ja ne znam, ja bih volao sad i ovo da prokomentarišem, kao da li je ovo rješenje, razumeš? Koliko treba bude dobar taj posao, brate. Pa ne znam, evo, na primjer... Kad bih radio za nekog šejka Arapina, koji mi je plaća, ono, 1.000.000 evra, dobro, to je legitimno. A dobro, ali čekaj, samo te pitam, evo, pričao se, malo pre si rekao da jedan, kako da je Goran i Dejan, jel tako? Da, Goran i Dejan. Da, Goran se žalio da ga njegov šef Dejan seksualno uznemirava, da, i to je mobbing, zato što šef šalje njemu slike sa letovanja gde mu je nabuđeno međunožje. Jeste, a je sad, šta s tim? Ali to mobbing? Pa vidi, sad ne znam, sad, Goran kako šalje ovu poruku, ja sam žrtva seksualnog zlostavljanja, on nigde ne kaže, mislim, ok, kao seksualno zlostavljanje, ali ne znam, možda se Goran šali, a ne želi. A čekaj, čuli smo malo pre našeg psihologa Marka Brankovića, Marko je rekao da je mobbing samo, taj seksualni mobbing je kad jedna osoba nešto traži, a druga to ne želi. Da. Znaš, e sad je pitanje da li to Goran želi. A ovaj nije tražio, a dobio je selfie, sad ko možda Goran svašta, ne znam. Jeste, jeste. Neka nam pošalje poruku na 069-308-9399 ili na Facebook, TD Radio ili na zvaničnu Instagram stranicu, svuda nas ima, prisutni smo kao Lucy. Tako je. E, da li vi imate neke iskustva sa mobbingom? 011-3089-399. Stefane, kaži mi, što se interneta tiče, neke zanimljivosti ili imamo? Da, imamo još jednu statistiku, mislim, imamo još statistika, nije sporno. Našao sam listu najstresnijih zanimanja.
Daj mi top 5, pa ćemo, jel imaš više? Da, imam više, ali ajde samo da sad ajde da mi sad top 5 pa ćemo posle, da, drugi 5. Ajde da ih nabrojim. Ne, ajde, kako ćemo? Ajde, ajde čujem top 5. Prva stvar, znači na prvom mjestu prodavci. Dobro. Ne znam otkud oni na prvom mjestu, oni su oni divni ljudi. Pre neki dan mi došli sa nekim pamfletima na vrata, baš su bili smireni i još nisu hteli ni da uzmu nikakve pare, oni samo hteli da pričaju. To su Jehovini svedoci, brate, to nisu prodavci. Majke. Realno, brate. Ja vidim, čudno mi nešto ni seli, kad imate samo minut da popričamo. Dobro, jo, dobro. Što je sad ovo stre... Aha, Jehovini. Dalje. Drugi su kasirke. Kasirke, da. Eto, yes. I pravda za kasirke, jer evo svi se na njih nešto busaju i žale, a kad je gužva, onda kad je spora, onda vidiš ova što je spora, razumeš, kad je prebrza, onda se nerviraš jer nisi stigao ni kusur da spakuješ, a već da, ti da. Se gomilaju, ona završila roba, drugom mušterijom, pa ne znam, onda ti opet ona kriva, kad ti pukne kesa, naravno da njoj grebeš majku. Tako je, da. Razumeš, i jeste stvarno uvek ona kriva. Dobro, i treće zanimanje. Jedna stvar za kasirke, ovaj apel, da ne bude ono komšija, jer imate, znači, kad nemaš, kao, nemam dinar da vam vratim, pa ti kao, da, nema veze. A kad ona nema, tačnije kad ti nemaš dinar, njoj treba ostaneš dužan. Dobro. Onda ne može. Da. Znači daj da regulišemo to oko tih dinara. I treća stvar, radio i TV voditelj. Ja kad kažem da nama stresno, vidi, ovo jeste 100% tačno, jer evo zamislite svi vi koji sad slušate da ste Enes i da morate da radite sa mnom. To je mobbing, ne opisuju. A ja neuračunljiv i nikad se ne zna šta će, da li ću da opsujem ili ću da opletem po nekome u programu. Enese, zaslužuješ beneficirani radni staž. Sviđa mi se ova statistika. Ajmo da čujem vas, da li imate iskustvo sa mobbingom. 011 308 9399. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, Stefan i Enes ovde. Lepo je čuti vas ovde, Milojko, da kažemo. Hvala, Milojko. Da kažemo, Milojko, jel imaš ti... Mile? Ne, da kažemo, da. Milojko. Dobro, Milojko, jel imaš ti neke iskustva sa mobbingom? Reci ti meni, da radiš sa 6 žena u kancelariji, da li bi to bio mobbing? Zavisi kakve su žene. Jao, Milojko, pa one lakiraju nokte, Milojko, pa one tračare, Milojko, pa one pričaju o kupovini, pa oni, kako se zove, bre, katalozi oni, pa jao, Milojko, čega si ako im je usklađen, ako su im usklađeni ciklusi, pa taj period u mesecu si nagreba. Pa ti nisi miran uopšte mjesec dana, Milojko, one, znači uvek mora jedna da bude u ciklusu. Jest. Ja nisam miran nikako, pazi, već što imam ovaj problema sa čaškanjem zuba, da izvineš. A što to znači? Pa kad sediš, a čaškaš zube, šta misliš? Misliš, zube, misliš druge zube? Pa, donju vilicu. Ne, gornju vilicu, ali sa donjim alatima. Isključuju iz razloga, jesam za slobobiga. Milojko, brate, sad smo se malo izgubili. Malo smo se zbunili, nismo te razumeli. Samo smo se zbunili, pa... znate kad neki određen deo tela poskoči, da izvinete. Dobro. Ja sad shvatili. Dobro. Pa ništa, to je tihi, ali to je, pazi, to je seksualni mobbing, jer se žena u kancelariji. Jeste. Svaki čas neko nešto ispadne. Te mora da se sagnete, da veže petlu, te ovo, te ono. Milojko, one su tebe bacile na slatke muke, Milojko, one tebi to namerno rade, to je mobbing. Pa ja jednom nedelju moram kod zubara. Realno. Ovo je jedinica prednja srpa lupak. Znaš šta je sad to fora? Sad svi kao, Milojko, bravo, kralju, zavidim ti, radiš sa 6 žena, ovo, ono. A one se toliko zgotivile sa njim da ga gledaju kao drugaricu, jel taj fazon? Pa to, ono, prilike. Jes. Šta da radim? Šta da radim? Jadan Milojko. Kad bi znaju kako je Milojko nabio bicep desne ruke, sve bi im bilo jasno. A ispod stola samo... Da, samo lupa. Dobro, Milojko, hvala ti mnogo. Eto, i to je mobbing. Znači, ne mora samo direktor i direktorka. Ne reče nam Milojko gdje radi, šta da odemo da mu pomognemo majku mu. Neka. Dobro. Idemo na kratku jednu pesmu da uživate u jednom hitu od prošle godine, a onda se vraćamo i nastavljamo Antidepresiv. TDI Radio predstavlja Antidepresiv. Slušate Antidepresiv. 17 sati i 15 minuta, TDI Antidepresiv, Stefan i Ena sa vama. Gde si, Stefane? Yeah! E, dobro. E, okej, svi smo na broju 1-2, dobro. Da li je mobbing to što koleginica svaki dan naprska sebe sa pola litre neke bugarske ruže? Jeste. I dođe na posao i onda se mi podavimo i šta da radimo? Pa ne znam, eto. Da. Vi se namirišite na beli luk i smislite baš mnogo tema za razgovor sa njom. Jeste, ali samo ti kažem, to jeste mobbing. Jel on radi na te divo? Evo gde mi sedim, gde mi ovde radimo. Znači ja sam okružen sa, evo samo te prebrojim, 1, 2, 3, 4, 5, minimum 6 žena u svakom trenutku. Jedna lakira nokte, druga se parfemiše. Olivia je, recimo, s kojim ja radim jutarnji program, to je devojka, ja zaista sa šalom na stranu, ja sa s njom zezam i sve. Ali ja nikada nisam upoznao devojku koja lepo miriše kao ona. Majke mi, Olivia uvek lepo miriše. Pa ne, realno pričamo kako jeste.
To je moj, to je brka moj brka ortak. Svoj. Jeste na testosteron. Pa ne, ali šalu na stranu, na devojku je lepo miriše. Ali sad zamislite kad sve devojke krenu da se prskaju. Parfemom. Zamisli da se devojke prskaju. Jeste sve odjednom se prskaju. Naprasno samo krenu da se prskaju. Ova lakira nokte, ova prska parfema, pa to je da poludiš bre. Jeste, to se umeša mnogo mirisa, to ti je kao da radiš, to je mobbing, ali to je kao da radiš da. U farbari nekoj. Da. Brate, tu ti se um pomuti. Tako je, i onda ti kreneš da otvoriš prozor, njima je hladno mi je, I večito im je hladno. Yes. Da li je mobbing to što je njima večito hladno? To je mobbing, to je sve ako mene pitaš mobbing, ja skuvam, ja se znojim, ona se skinula, znači ima nešto providno na sebi kao hladno mi. Pa hladno mi, pa buci se. Pa ne mogu se, sedim u jakni, kao da. Kako to zvuči? Yes. Stefan je jedini muškarac na svetu koji sa devojkama dere obuci se. Da. Ja posle se pitam što ne, ništa se ne dešava po pitanju mog ljubavnog. Seksualnog života, ne, da. Ljubavnog. Dobro, ja još dve poruke, samo kratke su. Kaže, ne biste imali problem s mobbingom da ništa ne radite. Pozdrav Dane Podgorica. Da, ne ljubite, brat. E, pa da, to Dane pameta, ne radi ništa i nikoga ne zlostavlja. Pa pozdrav ljudi, slušate se u jednoj IT firmi u McKenzie-evoj, to ovde kod nas. Košmije naše. Košmije, i samo da pozdravimo direktora koji nas svakodnevno šalju u prodavnicu i u pekaru po burek. E, ti se debeli. Ej, jel to mobbing? A sad te pitam, jel to mobbing kad te direktor pošalje po doručak, po kafu, po šta god? Pa brate, iskreno, ako, mislim sad, kao šalji me po doručak, ali onda mi neku obavezu skini. Sad kao idi po doručak, pa se vrati ovdje i sad završi sve što si imao, a išao si mi pola sata do doručka. Jasno. E, okej, zašto mi pričamo o mobbingu? Zato što smo u novoj sezoni Antidepresiva malo promenili koncepciju i onda na početku svake emisije čujemo nečiji problem. Ove nedelje nam se javio dečko koji se zove Željko i evo šta nam je on pre sat vremena ispričao, šta je konkretno njegov problem. Dobar dan. Ne, nije. E, sad ovako, znači imamo situaciju sa Željkom. Da, sa Željkom vi budite na vezi. Željko, da te čujemo. E, vidite ovako, već godinu i po dana od prilike radim u jednoj firmi u Beogradu, ali ono baš jako je. Dobro. Od samog starta imao sam problem sa šefom koji me nešto pikirao i konstantno me ponižava i omalovažava te drugima. Ono, znate poru kako bi spao duhovit, faca, šta god da mu padne na pamet. A čekaj, šta to znači tačno, maltretira me, vređa me, šta ti radio? Čovjek prosto ima problem sa mnom jer za razliku od ostalih šlihtara na poslu koje nemaju pojma da rade jer su nesposobni pa se drže samo zato što mu se šlihtaju i glumemo ono neke prijatelje, da. Ja to, brate, ne mogu. Ma nemoguće da toga ima negde. standardno, to ima u svakoj firmi, izvini, nastavi. Možda zato što neću da se mi družimo, zato što neću da crknemo smeha na sve što on kaže. Čovjek na sred sastanka, recimo, pred svim kolegama na svaku moju rečenicu govara: dobro, jel imao nešto neko pametno da kaže ili će samo Željko danas da priča? Da, i onda pretpostavljam svi umru od smeha na tu njegovu foru, je li tako? Ovo je smešno. Da, naravno, zato sam problematičan, jer brate, meni kad nešto nije smešno, ja se ne smijem, a njega to očigledno vređa. Da se razumemo, mene to ne dotiče jer znam ko sam i šta sam, obavljam svoj posao najbolje što mogu i rezultati su stvarno lako merljivi, ali kada ti direktor za kojeg radiš i od kojeg zavisiš zove idiotom, glupim čovjekom, smaračem i tome slično, onda naravno i njegovi, pa kako to da kažem, tupuje u plakači. No, kaži, brate, nek si rekao. Pa, realno, možda krenu i oni da se ponižavaju, maltretiraju psihički, a direktor šta, umire od smeha, naravno. Pa, naravno. Naravno, ja odlepim, brate, moram da ćutim, jer ono jebi ga, treba mi posao. Gore. Dobro, samo još jedno pitanje, šta planiraš? To ne znam, kažite vi meni šta da radimo. Kaže Željko da mi njemu kažemo. Mi tačno ne znamo da mu pomognemo i zato smo odlučili da danas pričamo upravo o mobingu, pa da čujemo malo i vaše iskustva, kako vi iskustva imate sa mobingom. Da li trpite mobing, da li znate nekoga ko trpi mobing? Šta je uopšte mobing? Da, jel imate neke konkretne mobing, priče? Da. Da li je gore imati direktora ili direktorku i šta vi mislite, šta bi Željko trebao da uradi i kako uopšte ljudi da se postave kada dođu u ovakvu situaciju? 069-308-9399 za poruke, Facebook stranica, TD Radio i naravno Instagram,
profil Teddy Radio, tu nas zapratite, ima svašta nešto zanimljivo, a možete i da nas pozovete na 011-308-9399. Upravo da, na 011-308-9399, na taj broj nas pozivate i malo da čujemo kakve vi iskustva imate sa mobbingom. Da, evo, neko se uključio, kaže, tema nema veze sa Željkom, ali kaže, tema broj 1 u Hollywoodu je upravo mobbing, jer je jedan od najmoćnijih producenata optužen da je preko 30 godina seksualno maltretirao glumice. On se izvinio, ali kasno, žena ga ostavila, isteran iz sopstvene firme. Opa, a to vidiš šta se dešava, znači pravda je spora, ali dostižna. Kako mogu izviniti, isteraju iz sopstvene firme, to mi nije. Pa ne znam, vrati, verovatno. Nemam pojma. Neko kaže, ovaj Željko što se javio za šefa ima glas toliko dubok da deluje kao da bi mogao volu rep da iščupa, taj šef i ti zaposleni baš imaju petlje da ga jeste, muče. Jeste, jeste. E, rekli smo da hoćemo vas da čujemo kakve vi iskustva imate sa mobbingom. 011-308-9399. Halo, ko je? Ćao, Marko kraj telefona. Zdravo Marko, Stefan i Enes ovde. Čuo si da pričamo o mobbingu i zašto o njemu pričamo? Čuo sam sve, kako se zove. Ja želim samo da pohvalim moju firmu koju radim, jer imam takvog poslodavca da to nije Pepuljo. Normalno. Lik je neviđeni car. Pepuljo. A čekaj, ne, super što si ga pohvalio, da, meni je to pađi, super, ajde da čujem što. Može, Čepulj, kad je plata u pitanju, zašto da ne, šta te briga? Pa dobro. Da, su u pitanju. Realno gledano, lik je neviđeni car, tačnije ono, možeš bez problema mu kažeš, nosi se i sve ostalo, on sve to toleriše. Ali, to smo spominjali na početku, da postoje ti šefovi koji su ti kao ortaci, a onda u nekom trenutku, brate, te bukvalno samo pokosi, kapiraš, i ti ne znaš šta te snašlo. Nema, kod ovog nije takav problem, a da sam ja na mestu tog dečka koji ima taj problem, sa šefom svojim, sačekao bi ga, pa bi malo porazgovarali u tri oka, što se kaže, neko bi ostao bez jednog. Dobro, ajde da nađemo neko drugo rešenje koje nije da sačekamo šefa posle i da ga ubijemo od batina. Da. Pa, postoji rešenje, naravno. Da ga ne čekaš ti, nego angažuješ nekog drugog. Dobro, hvala ti mnogo. 011-308-9399. Halo, ko je? Dobar dan, Sunčica ovde. Dobar dan, Sunčica, poštovanje, kako ste? Prva dama za danas, dobar dan, Sunčice. Pa, dobro. Htela sam da kažem nešto vezano za mobbing, pošto ja radim u jednoj banci. Pa, ajde. Dobro. Mislim, kakav je mobbing u banci, Sunčice? Svakako. Znači, prvo i osnovno, mobbing jeste, prva stvar kod mobbinga je kada ti neposredni rukovodilac zada više posla nego što je to moguće da uradiš, ne na dnevnom nivou, nego na nedeljnom. Je li to mobbing? Yes. Normalno. Dobro. Yes. To je najgori mobbing, zato što ti zavisiš od tog posla i pošto te ocenjuju na kraju godine, on te ocene naravno sa D, E i tako dalje. Iako si recimo tog šefa koji je došao da ti bude šef, jel? Prvo si ga obučio poslom. Dobro. A, pa si ga obučila kako da te on posle maltretira. I onda se on oceni sa D. To je recimo konkretno moj slučaj. Nakon toga prelaziš recimo na neki drugi šalter, opet neka klipeta ti je šef, moram da kažem, ja sam žena. Dobro. Žene su tragične. A mogu kao, stani, izvini, žene su tragične kao poslodavci, kao šefovi ili kao radnici? Kao poslodavci, kao neposredni rukovodioci ili tako dalje. Znači, sve gore su žene kući, od muškaraca. Sve ono što nema kući, ona to dođe lepo na posao. Isfrustrirano, da. Znači, ja sam žena, ali ja nemam tu frustraciju. Znači, ja sam udata i imam punu slobodu, znači, bilo kome bilo šta da kaže. Da, Sunčice, hvala ti, mi smo i pitali da li su gore žene, šefovi ili muškarci. Da, ali hoću da pitam, Sunčice, da li ima u banci slučajeva da je recimo neki od šefova zlostavljao možda neku od koleginica? Ili obrnuto? Naravno. Pa to je, ali niko, pojent je tome što se niko... Kao da je to normalno, ljudi su to prihvatili. Pa da, kao to je šef, da. Neko je čak i rekao kao, pa dobro, šef je tu da lupi po guzi i da štipne i tako. Ali ne, to nije normalno. Mislim, ja mislim da su se ljudi samo uspavali, da. To ništa nije normalno. Svi se brinu za svoj posao. Tako je, Sunčice, mnogo ti hvala. Eto, čuli smo i ženskog ugla kako to izgleda. 011-308-9399. Halo. Halo. Halo, ko je? Dobro, Boris je. Zdravo, Boris je, Stefan i Enes ovde. Ajmo, mobbing. Mobbing, pa evo, ja sam prvo htio da pomognem ovom čoveku što ima problem sa poslodavcem, pošto ja isto radim kod privatnika, ali nemam te probleme, imam gazdu koji se dere na sve nas, psuje, vređa, ali to takav car da to nije realno. Dobro. I malo mi je glupa ta priča, mislim, u današnjem modernom svetu, ali ajde. Da. Prvo ne mora da se tu ništa batinja, ne mora da se, naravno, to je neko rešenje koje poslednje dolazi.
Naravno. Ali ovaj, što već on je iznao sam sve svoje probleme, što to ne vidi sa njim. Da, oporeno popriča s čovekom, što mu trebamo mi da mu pomognemo. Nije, nego nisi iskapirao priču, on je generalno nas pozvao zato što on, njega to ne interesuje, on je dobar u svom poslu i sve to radi dobro, a njega prvo maltretirao šef, sad iz kog razloga, da li je to zato što je dobar u svom poslu, ne znam. Neko neće druži sa njim, svi mu nešto glume drugara, neće. Tako je, a onda su se i ostale kolege urotile tu i sad svi njega maltretiraju zato što, ono, kako su, osilili su se, kapiraš, i sad on nekako ispade tu grbav. Pa, znaš kako to ide, onda uvijek gledaj da ne ljutiš ono kog treba da moliš, eto, Željko, sve druga ti kažem. Da, lepa, to, lepa umotvorina. Pusti te ovce, pa evo i mene na poslu ne voli niko. Ne znam kako da vam kažem, ja sam tu iz 10 godina, ne volim da se vodim to kao ni neki šef, ni kao neki organizator, meni je to titula koja mi je totalno nebitna i gledam samo lovu neku. Da, naravno. Ja mogu da budem i baba sera, što sam meni. Naravno, tako, naravno. Da, to, hvala ti druže, hvala ti druže mnogo. Ostani sad obavezno uz nas, jer i ti svi ostali obratite pažnju da ne bismo mi samo lupetarali što se mobinga tiče. Nama je na vezi ponovo gospodin Marko Braković, psihoterapeut savjetovališta Enter. Marko, jedno pitanje sad u ovom drugom tvom javljanju. Ti se dugo baviš poslom psihoterapeuta. Daj nam ti neki primjer mobinga sa kojim si se ti susreo. Jedan od najzanimljivijih primjera meni bio i najčudnijih je bio jedan šef koji je bio kockar i kladio se na konje. Opa. I onda je pritiskao zaposlene da mu pozajmljuju pare za te opklade. I onda je skidao plate obećavajući kako će to da vrati kad stignu sljedeće isplate. To se naravno nije dešavalo i ogromni problemi su nastali. Čovjek jednostavno, kako bi se rekao, žicko para svojih zaposlenih da bi se kladio na konja, inače je bio šef. Jednostavno je svako mjeseca išao od jednog do drugi i molio za pare. Mislim, i to onako u početku su mu ljudi davali, Dara. A onda posle par mjeseci su shvatili da on ima problem. I ja i čak i mislim da se to ni dan danas ovaj nije razrešio, da oni dan danas ovaj, tim ljudima koji više ne rade u toj firmi i dalje duguje pare. Čekaj, čekaj, duguje pare. Kakav gospodin? Gospodin, car, ali ozbiljan car. Čekaj, nisam te razumio, jel vratio nekome pare? Nekim je vratio pare jer su pravili probleme, nekima nije, znam sigurno da nekime nije i eto kao šef mi je ostao dužan 200 eura od plata, zato se kladio na konje i kao to je to i sada. Ja. Mislim, možda ga tužiš, ali čovjek je u dugovima i znaju si da od toga i nema ništa. Pitao je mlađi šef koji je preko veze naravno došao, naravno. To biste kako mogu da ovaj, sudski da se reši na sudu tako jasno, da spore. Jasno, jasno. Marko, mnogo ti hvala što se javio, čujemo se ponovo sljedeće srede. Ništa, hvala, čujemo se, ćao. Čujemo se, a vi ostali, to čuli ste Marka, pa uvek kažu i od goreg ima gore. Ne, pozajmljujte šefu pare da se kladi na konje, jer ćete na kraju vi ispasti konji. O to, ali čekaj, sad stani polako da ja tebe nešto pitam. Ne, realno jesi u pravu, ali vidi. Šef ti dođe i kaže, jel imaš da mi pozajmiš pare, a pritom zna da imaš jer ti je pre neki dan dao platu. Ali, i šta ti kažeš, ne mogu. I ti ne možeš da da, i ti kao šefu kažeš, ne, nemam, mislim, ne mogu da ti dam, stvarno, sve sam Suzani dao, recimo ti je Suzana, žena, devojka. Aha, dobro. I kao sve sam njoj dao i kao on kao, aha, nemaš, e, dobro. Ne, nije problem, kapiram. Da. I onda ti kasni plata sljedeći mjesec. Pa naravno. 10 dana. Da, pa to je taj fazan, pa da. Aj šefu kaže nemam. Samo treba biti šef, evo, Kevin mi samo treba biti šef. E, dobro, eto, i Stefan je dao jednu jako mudru stvar koju niko od nas nije znao. Zapišite ovo negde. Samo da. Treba biti šef. Jeste, to su te Stefanove umotvorine, bolje biti sit nego gladan da, i to, da. I bolje, ne znam, biti ceo život bogat nego jedan dan siromašan. Tako je, apsolutno si u pravu. Moramo na kratke reklame, vraćamo se bukvalno za 2 minute i nastavljamo Antidepresiv. Slušate Antidepresiv. Da, 25 minuta ostalo do 6, slušate Antidepresiv, gledamo kakva je situacija na ulicama, naši podaci kažu da su ozbiljno velike gužve u ovom trenutku, ako ste sad otprilike krenuli kući, znajte samo da vas opet kažem, po našim podacima na Brankovom mostu očekuje usporenje jedno 4 do 5 minuta više nego što ste navikli i na autoputu, boga mi, od 17 do 19 minuta. Ljudi, bez brige, pustite TDI, naravno odvalite do DAS. Ja sam jedan savjet da dam, ako ste sada krenuli ka kući, možete još valeraciju, toliki su gužve da će vam poverovati što kasnite. Nema šanse provale. Nema šanse da provale. Da, i javite nam naravno ako je negde krkljanac u gradu 069-308-9399 i čitamo naravno i vaše poruke i sa zvanične Facebook stranice TD Radio, tu je Instagram profil TD Radio. Da? I stigla vam vaš poruka vezana za saobraćaj, kaže nađite neku alternativu za glavi, ja sam se, evo javlja nam
Kolega Španac, uopšte Terazije, nema guže, bulevar je okej, okay. Španac, hvala. Španac, hvala. E, nastavimo dalje, dakle, poruke, društvene mreže, šta da, kažu? Malo pre neko pričao o konjima, tačnije pričali smo o konjima. Dobro. Marko Braković, naš stručnjak, psihoterapeut iz Entera nam se javio. Jeste. I pričao je o jednoj situaciji kada je jedan od vlasnika pričao o, tačnije uzimao lovu od svojih zaposlenih i da, kladio se na konje. Na konje, da. I šalje nam drug Boban, i ja sam se nekada kladio na konje, to je bilo vreme dok je Siniša Mihajlović bio selektor. Dobro, da ne preterujemo. E, vidio, jedna devojka se ne žali, ali kaže ovako, što se mobinga tiče, imam najjači mobing u firmi, radim sa muškim kolegama, pa kad nisam u suknji i štiklama, živi se zgrano i pitaju da li je sve okej, tako da mi uvek daju podsticaj da izgledam lepše i lepše, eto, možemo ovdje dobro, ljudi, dobra divno, stvar. Divno. E ovako, sada jedna stvar, dok su bile reklame, mi smo primili jedan poziv i jedno sam čekao da uključimo ovu damu u program. O čemu se radi? Sve vrijeme pričamo o tome kako šefovi sprovode mobing nad svojim radnicima, je li tako? Da. E sad, javila nam se dama koja tvrdi potpuno, potpuno suprotno. Ajde da čujemo, pa da čujemo i njenu priču. Halo, ko je? Dobar dan. Evo ovako, da ste vi primjer direktorke koja je trpela mobbing. Kako to ide u praksi? Tako je, htjela sam da vam kažem da eto, nisu samo zaposleni ti koji trpe mobbing svojih nadređenih, već da to može da bude i obrnuta situacija. Razumem, ali kako to izgleda u praksi? Mislim, složit ćete se da to nije baš uobičajno. Šta se desilo, direktorka? Pa evo, konkretno kod mene situacija, ja sam mlada i neudata. Dobro. Imam svoju firmu, igrom slučaja desilo se da između mene i određenog mog zaposlenog se je desila neka hemija. Dobro. Tako da iskreno ja sam poželjala da s njim imam nešto više od tog poslovnog odnosa, bilo je uzajamno, on je također to želeo. Šta je tu mobbing onda, mislim, ako ste oboje to želeli? E pa upravo to, eto, mi smo poželjali da malo bude to kao na filmu i da se tek desi upravo u kancelariji. Na stolu, da ja to eto onako rukom bacim sve sa stola, da on baci mene na stol. Opa! Direktorka! Koja je to firma, gdje da se zaposlim ja? Direktorka, odmah dajem otkaz. Odmah dajem otkaz na radiju, dolazim iste sekunde, direktorka. Ne bih ja zaista sad da reklamiram svoju firmu. Neka, dobro, razumemo. Čekaj, znači, vama je bila, a ja što pričam kod je moja direktorka, pa persiram. Znači, tebi je bila želja da srušiš sve sa stola i tu u kancelariji da imate seks na tom stolu, ko na filmu. Jes, da to bude onako baš filmski, pošto on je jednostavno budio u meni te želje. Jel si uspela u tome? Jesam. Divno. I? E, pa nije divno. To se dešavalo i trajalo je dok je trajalo. Znači, dešavalo, to je bilo nekoliko puta. Ko je taj tako srećnik? Ja bih volontirao u toj firmi. Ko je taj srećnik? Daj da dođem, da radim bez para. Čekaj da nam direktorka sad završi priču. I? Ja sam isto mislila da je srećnik. I on bi trebalo da smatra sebe srećnikom, no situacija se promenila. Dobro. Promenula se. Dobro. On je posle nekog određenog vremena jednostavno na poslu bio dosta loši što se tiče ispunjavanja svojih zadataka. Klasika, da. Da. Službenih. Dobro. Toga sam ja bila primorana da mu dam otkaz. Apsolutno nema veze sa našim ličnim odnosom, pričamo isključivo o službenom odnosu. Dobro. I o njegovoj profesionalnosti, kako je on obavljao svoje radne zadatke. Dakle, nakon toga što sam mu dala otkaz, on je mene tužio za mobbing. Opa. I kako sam ja njega seksualno zlostavljala na radnom mjestu. A niste, realno niste. Niste. Realno to je bilo uzajamno. Direktorka, ja vam to nikada ne bih uradio. Evo, mene zaposliti. Dobro, bre, Stefan, eto, šta zna dete, šta je direktorka? Samo za kraj, molim te, samo moram još jedno pitanje. Jel bila ta tužba za mobbing ili... Pa nije, na kraju smo ispeglali to nekako. Aha, i financijski, iskreno. Aha. Ali htjela sam samo da vam kažem da je to nije samo primjer gdje se zaposleni služe, gdje se zaposleni žale na svoje nadređene. Da, može da bude i obrnuto. I obrnuto. Direktorka, mnogo hvala. Prijatno. Hvala vama. Ćao, direktorka, ćao. Čekaj, ako sam ja dobro razumeo, stani sad sam polako. Čovjek je... peglu direktorku, ali dobro, to je bilo uzajemno. Da, ne pegla na njega. Da, dobio otkaz, znači Emi peglu direktorku, Emi uzeo posle pare. On živi srpski san.
O Hugh Hefneru. O Hugh Hefneru, evo, imaš naslednika. Majko Bog moja mila. Bog dušno posti velikom Hugh, samo da ga pozdravimo. Jeste. Prvi put leži sam, to je to. Da, njemu mnogo znači što je dobio pozdrav od nas. Da, on nikada, znači, za njega jedino može se kaže da nije otišao na bolje mesto. A, bukvalno jedini čovjek ikada. E, da čujemo vas, da li vi imate neki problem sa mobbingom? 011-308-9399, kaži. Ja, samo ponovo da, dok ljudi zovu 011-308-9399, samo da kažem ovi direktorci da me stvarno, evo, bez ezanja pozove, mogu da, da volontiram. Da ne radim, da radim za džabe. Dobro, kako si sreće, kako si sreće, ono drži neku proizvodnju pseće hrane. Da. Da, i radit ćeš na traci. Da isprobavaš hranu. Da ću kopati. Dobro, ajmo dalje, 011-308-9399, halo, ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je? Bože. O, Božo. Gde si, Božo? Znaš da pričamo, evo, da pričamo o mobingu? Čuo sam, a znam sad i šta to znači. Da, a, znači proživeo lično. Pa, da vam kažem, ja to ranije se nije tako zvalo, nego smo rekli, tretirate šef, budala i tako to. Božo, zvučiš kao čovjek bogatog životnog iskustva, molim te, ispričaj nam tvoju priču. Bar u nečemu sam bogat, zato me zovu Božo. Dobro, kako mobing si ti proživao? Sad mogu da pričam, pošto je to isto jedna od bivših firmi gde sam radio. Odlično. I malo je mesto bilo i ne mogu setim koja je slava bila, znam da je bila zimska slava. Dobro. Neki Sveti Nikola, dobro. Mislim da nije. Dobro, dobro. Dobro bi zapamtio, zato što mi to od bivše žene slava. Aha, te brate, tebi sve bivš u životu, dobro. Ajde, ajde da čujemo šta se desilo. E, pa, nov direktor je bio došao u firmu i njega su poslali sa strane, nije tu živeo dugo. I pozvao sve iz kolektiva. Dobro. Na slavu. Dobro, lepo. I, a nikoga nije voleo i mi smo svi onako pričali, ti misliš da ideš, jel ti mi, i niko nije hteo da ide na slavu. Lažeš, niko? Samo, niko samo. E sad, kako smo mi saznali šta je sve bilo? Samo Borka, koleginica jedna, bila bolesna i njoj smo zaboravili da javimo. A jadna Borka! I to je bilo. Radni dan je bio i sad mi niko ništa, sutra šef dolazi, duri se odma, a Borka htjela da nas pojede sve zato što je otišla sama i sedela tamo 4 sata s njim i njegovom ženom. Čekaj. Borka je sama bila i Borka sedela sa njim i sa njegovom ženom. Možda mu je bio tu i kum, ne znam. Čekaj, pa gde su drugi gosti? Pa niko nije, ne, eto koliko bio fin čovjek. Neki baksar, jao te, da. Nije jadna Borka, meni Borka najžalije. Borka mučenica, uvek Borka na grebe. Pa šta je bilo onda i? Pa posle toga je krenulo, pazi, niko nije, znači, platu nije dobio poviše. Uje. Naredne 2 godine, ja sam toliko postupio tamo, pa oni putovanja, oni buildinzi. Team buildinzi, da. Ne. Nema to toga više. To je bilo više posle. I tako generalno, sad bi rekao reč, ali ne smijem. Nagrabusili ste, tako će kažemo, da. I čekaj, zato što nikad niste otišli, zato što mu niste otišli na slavu? Pa da, mislim, posle smo se malo i pokajali, jer greota i... Jer bilo lepo pečenje, kaže Borka. Pa Borka, pa ne, pa Borka bila ko ptiče, to nije ništa, jel, to se malo, malo vegan. A vegan, zamisli jadna Borka koja sama sedi na slavu. I još je vegan. Vegan. Ju, baš neće u životu. A, o, druže, čekaj, pa samo mi reci, to jeste mobbing. Realno je mobbing. Šta, maltretiraš me zato što ti nisam došao na slavu? Pa, ja ti pritom ne pitaš da li to možda meni tako moja je slava ili ne. Znam, pa, stvari, nerealno ga... Njemu je bilo krivo to da ti kažem, taj mobbing u njega potekao jer je on bio tako ko dete neko nezreo. Jasno, da. I treba bre, zna se ko se zove na slavu. Naravno, yes, da. Pa dobro. Božo, hvala ti mnogo na ovoj priči. E, hvala i direktoru, slava mu. Da. Bože, sačuvaj šta priča. A meni Bork je najžalio, majke mi rođe. A jadna Borka sama, otišla tamo, sedela kao mučenica. Nikog nije bilo da s njom, da je pravi društvo, ona morala da sluša direktora i ženomu. Da, šta će Borka? Ljudi, mi smo krenuli sa Željkovim problemom. Tri lepe, da. E, ali nema veze, ne, pričali smo o mobingu, to je okej. Da, podelili smo međusobno iskustva. Šta se desilo? Ko nije slušao od početka, javio nam se Željko, 29 godina, ima dečko iz Beograda, ima problem na poslu, mnogo ga maltretira šef, stvarno. Samo sekund, znači maltretira ga šef, proziva ga, ponižava ga i tako dalje, samim tim počeli su i drugi radnici da ga ponižavaju. I pravi
prave mu problem i ovaj, on se nama obratio za pomoć, rekao je kako traži neki savjet, nije konfliktna ličnost, nije neki mračan tip, samo hoće da radi, ima odlične rezultate i, i da, i stigla je poruka sa kojom da, evo, možemo da završimo bukvalno, antidepresije. Ja da. Sam, ja ne mogu da verujem, ali evo vidi ovako, lik je poslao podatke i broj telefona je ostavio da se Željko njemu javi da razgovaraju o poslu, daj Bože da se nađu, da yes. bude ta struka, da se oni dogovore nešto, eto nismo Željko, rešili problem. Ajmo ovako, Željko, ako slušaš... Dođeš nam alkohola, ne, Željko ovako, dakle znamo da nas slušaš, problem smo ti rešili, poslaćemo ti podatke, a vi ostali, ako i vi imate neki problem, Stefan, ali kapiraš da smo u drugoj emisiji već sezone pomogli nekome? Carski, ja sam oduševljen. Da, malo kao Katarina Šašmanović i sve za ljubav. Ja se osjećam sada božanstveno. Da, divno, dobro. E, slušaj, i moram još jednu poruku da pročitam, zato što, eto, mislim, ja sam ministar za poruke. Jeste, za društvene mreže. Da, da, da. Ovaj Stefan ima tako seksi glas. Koliko si izmislio? Ne, majke mi piše. Piše, majke mi. O čemu god da priča, šta god da priča, lepo ga je slušati. Kad bi s njim radila mobbingovala bih ga svaki dan. Javi se Medena i dođi da te zaposlimo. Dobro, Stefane, prestani da sam šalješ poruke. A vi ostali, čuli ste, Željku smo problem rešili, tako da ako i vi imate neki problem, da, ako vam hoćete da posvetimo celu emisiju antidepresiva, pišite nam na antidepresiv@tediradio.com, izložite problem, pozovemo vas, dogovorimo se i sve je okej. Bio još jedan, da. Tu smo za vas i mi smo jedina emisija koja sluša vas. Tako je. Tako da, eto, ajde da čujemo, ako stvarno imate neki problem, šaljite antidepresiv@tediradio.com, tu smo i na ostalim društvenim mrežama, pa kako vam je lakše, Facebook, Tedi stranica zvanična, Instagram profil Tedi Radio, zapratite i tu su naravno i poruke uvek na 069-308-9399, peace out, yo! Tako je, e, čujemo se sledeće srede, ostajte u Tedi, naravno, jer vas nas uko očekuju samo hitovi, dolazi Boki i Party Time, pre toga da se vratimo, ovo smo čuli na početku, ali ko nije slušao, recimo naviko je i uživo u tome, i čuvena Tedi retrospektiva gde Enes i Marcello nakupe raznorazne bisere i lapsuse naših poznatih ličnosti u nedelji za nas i onda se osvrnemo na to kroz jedan veoma zanimljiv način. Tako je, idemo na Tedi retrospektivu i čujemo se ponovno sledeće srede. Ćao, ćao. Ljudi. Pa dobro, vi nama došli u još jednu TDI retrospektivu. Vreme je za osvrt na najveće bisere, lapsuse i čudne izjave poznatih u danima iza nas. Krećemo od vesti, tačnije od samog kraja vesti. Na televiziji Pink voditeljka je završavala vesti i obratila se koleginici koja je taj dan bila predstavnik sportske redakcije. Citiram. Vreme je sport, kaži mi, basket, futbal, rukomet, od čega krećemo danas? A onda objašnjenje koleginice, citiram. Ne, ja bih odmah na početku da idemo na penis. Aha. Idemo na penis. Verovatno je htjela reći tenis, a ako nije, što se tiče te druge reči, lagano, samo sedi i odmori. Da malo uozbiljimo priču. Voditeljka jutarnjeg programa RTS-a ugostila je nekog psihologa koji je došao da priča na temu moderno roditeljstvo i kako treba sa decom. Voditeljka se ubacuje u priču, citiram. Čekajte, kažete da nikako ne treba da tučemo decu kada smo jako besni. U redu, ja se slažem, ali kada je onda pravo vreme? Kada je pravo vreme da tučemo decu? Pa, probaj kao u onoj dečijoj pesmici. Kad si srećan, lupi facom da do dlan. Kad si srećan, lupi facom da do dlan. Pa stvarno daleko bilo. Starleta Maca Diskrecija je standardno izdominirala i uspela i ove nedelje da se nađe u top biserima Tedi retrospektive. A o čemu je reč? Ponovo napadnuta od strane svih u reality show zadruga, Maca se odbranila, evo ovako, poslušajte. Mogu biti pliska koliko god želite, ali nikad neću potonuti, ja sam kao Titanic. A ne neću ja sreću moja. Koji nikada neće potonuti, da neće potonuti. Ako nije problem, samo neka Macu neko obavesti da je... Ona je Titanic. Ona je broj što je potonuo dole. Kako? Titanic. Aha, Titanic. Ona je broj, mnogo ljudi je poginulo. Mada, okej, kad je mogla Mimi Oro svoje vremeno da kaže da se sa časova istorije seća bitke kod Titanika, onda može i Maca jednom da svaki dan bude glupa. Ostajemo na istom realitiju. U jednom trenutku se svima u zadruzi učinilo da je nestalo struje. Najveća panika uhvatila je Lunu Đogani. Citiram.
Jao, zamisli sada u celoj Srbiji da nestane struje i onda jadni ljudi moraju da nas gledaju na TV-u pod svećama. Mislim, užas. Pa da je užas, Luna, jeste. I ajmo sad svi istu tu sveću uz minut ćutanja da zapalimo za Luninu inteligenciju. Slava joj. E, a šta se to još dešavalo u danima iza nas, toliko važno da je osvanulo na naslovnim stranama raznih novina i portala, čućete u vestima retrospektive pod nazivom... Na koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Rudari u Venecueli, zarobljeni u jami. E, stvarno svašta, pa šta će jami u Venecueli? Šokantno, lepoj Breni u Londonu svi prilazili da je pipnu. Pa dobro, to nije šokantno, mislim, realno strancima jeste teško objasniti kako voštane figure mogu da govore. Naslov u novinama, dok se Jovana porađala, pogledajte ko je sve cepao Željka Joksimovića. I ne bi ja tu ništa dodao. Ma koga ovo bre zanima? I to bi bilo to. Čujemo se ponovo za 7 dana sa novim biserima i lapsusima poznatih, a vi ako neku glupost uhvatite, javite nam na mail retrospektiva@tediradio.com. Pozdravljaju vas, On Marcello i ANS.